Miladine, Miladine, zašto 8 golova? Rezultatski izgleda mnogo, mnogo loše, ali nije bilo toliko loše. Čak smo dali prvi gol i igrali, imali šanse. Pa Kragujevac je otvorio, bili smo bez golmana. Šta su šutnuli, ušlo je, šta da kažem. Njima želim sve najbolje i bolje su ekipa od nas za 3-4 gola sigurno. Rezultat je malo nerealan. Mi smo pokušali nešto da se spremimo za narednu utakmicu, opet kažem, rezultati nam opet idu, opet smo iznad crte i pored svih ovih poraza i odlučujemo u Topoli u subotu da li ostajemo u ligu ili da li ispadamo. Pobedimo li, ostajemo, izgubimo li, ispadamo. Ja kažem, mi treba da ispadnemo ako ne možemo posle dve, tri šanse da... Treća šansa nam se ukazuje. A gde je Topola u odnosu na vas? Topola juče je napredak imao Zicer, nije pobedio, odigrali 3-3, 10 boda i ona se uključila. Mačva otišla u Leskovac, 10 devojčice, pobedila Leskovac 2-3, vraća se u igru. Jel tebi sumnjivo malo sve to? Ne, ne. To je ženski futbol. Žene su čudo. Imate ekipe kao što su Kragujevac, Kolubara i Spartak, koje su stvarno iznad svih. Spartak je u derbiju kola Kolubaru razbio 5-0. To oni i odskaču. E sad su Kragujevci Kolubara tu koji sve pobeđuju. Uglavnom, da li na iskustvo, da li ovo, da li ono, a mi kod nas se ništa ne zna. Dobro, jel možemo mi njih da pobedimo? Kolubaru zadnje kolo. Ne, ne, Kolubaru, ovo je sad. Možemo. Ako budemo, ja kažem više i da sredimo glave. Imali smo i sastanak i znaju i tabelu i znaju i rezultate. Mislim da imamo zadnju šansu koja se pruža jednom. Imao si Leskovac kući, imao si Napredak kući, jednu da si dobio već bi ostao. Imaš Karađorđe na stranu. I oni moraju nas da pobede i mi njih. Ženska čud. Pa ima da se igra futbol, što mi se sviđa. Dobro. Čekamo, pratimo. Jesu devojke pale malo ili smatraju da će moći? Pa nisu pale, nema što. Mi smo igrali u Kragujevac, stvarno i korektno je bilo i izbjegavali smo i kartone nismo dobili. Imamo osminu finale kupa koja nam u sredu igramo i to u Pirotu očekujemo Zemun. Koja nam pa i predstavlja problema i znači opet utakmica. Dobro, vama je važnije prvenstvo od kupa. Tako je. Vjerovatno ću da izvedem kombinovan sastav. Ako je osmina finale kupa Srbije, samo da se odigra, da se izbegnu povrede, neka Zemun, igraćemo, ali neka Zemun prođe ako misli da treba da ide dalje. I mislim da je kvalitetnija ekipa trenutno Zemun od nas. Opstali su u ligu, možda i po Jure kup, mi moramo da se usresredimo na subotu, pa ako treba da idemo i na spavanje. Ja sam rekao, s tim što je problem, veliki je petak, praznik je subota, velika subota, Uskrs nedelja, ali svi igramo u subotu. Samo hrabro, Miladine, čujemo se i vidimo se. Pozdrav. Hvala, nadam se da ćemo da se vidimo u nekom boljem izdanju, sretniji i malo. Daj Bože.